Evo, dobrodošli u emisiju na Kozarac EU. Ovdje pred nama je Adin Kamber, poznat kao mlinar iz Sanskog, najmlađi mlinar iz Sanskog mosta. Gospodine, čuli smo loše vijesti, čuli smo dobre vijesti, loše kako za koga. Preselili ste se nedavno u Švabiju, kako vam je tamo, pričajte nam. Pa ovako, pa sad ne mogu reći ni da je dobro ni da je loše. Tamo je dobro biti, onako živjeti, ali i fino je u Bosnu doći malo, biti I onda? Obići malo i onda se vrati opet. I opet se vrati tamo u Švabiju, ne? Da, i tamo je fino, nije sad loše. I tamo fino, pa svagdje, kako Saftisović kaže, svuda se sunce sija, kako ono? Da. Pa Tamo manje ima sunca, ali... Manje je sunce? Manje, tamo ima više kiše. A ovdje ima više sunca, onako. Aha. Čine. Ima više posla tamo, jel da? Pa ima, ali opet. Šta je ljepše tamo? Pa, ništa. Šta je ljepše ovdje onda, hajde? Pa ovdje ti sve lijepo, nema da šta nije. Sve. Jel da, sve? Sve. Hajde, dobro. Super. Prije povratka vamo u svoju domovinu, u svoj grad, svoje selo, svoj potkraj, čuli ste da je provaljeno vaš mlin. Da. Evo ovako, to je ovako bilo. Ja sam došla poslije iz škole i meni je zazvonio telefon i meni zovu i kažu mi tebi je provaljen je mlin dole u Pobrježu. Ja pitam onda šta je, kaže neki došli naviče i provalili ga i ušli unutra i onda ujutro je došla policija, zvali. Tako da to, hajde je to bilo kad sam ja bio, ali to je već bilo 2-3 dana prije što ću ja doći. I to je onda... Je šteta ogromna bila, jesu šta pokrali, jesu? Pa nema tamo šta da se ukrade, nije, samo su vrata provalili, prozora 2 razbili i to je to. Pa jesu li što odnijeli? A nisu. Pa jesu li te prozore barem odnijeli? Šta su oni se onda se pokajali, prevarili se? Ušli nema ništa? Ušli su i nema ništa tamo, pa šta tamo nema ništa? Nije bilo brašna Nije. priprema za sljedeće, eto. U nas se on malo zeznuli. Pa malo jesu da. Ali su ostali šteti, jel? Pokvarena vrata, prozor, šta? Pa ostavili su veliku štetu na prozoru, to se mora sad napraviti prozor, vrata se malo ispraviti i to je to. Ipak su to financijske štete. Ali sad nije baš ništa ono grozno da se sad napravilo, da nije malo se šta ukrasti, mogli su nešto i da je bilo, mogli su to ukrasti. A mogli su, znači to je ipak. Ali tamo nije to sad nešto da je ono... Ti si obišao svoj mlin već, jel? A nisam još, ali voće mene taj moj rođak što radi u tom mlinu, on će me rekao me voditi da to vidi, da to obiđe, tako da... Evo samo da nam komšo prođe. Radnici. Radi se punom parom, vidiš ovdje to. Ima tamo u Njemačkoj ovih traktora? Pa ima i prolaze često ih vidiš da prolaze, ali oni su ogromni nego ovi naši. I ovdje veći su? Veći, prikolce veće, prikolci su veći od traktora. Jesu i njive veće onda? Jesu, ima dosta njive velike. Pa jel se onda više mora raditi nego ovdje, jel? Pa više malo. Aha, pošto imaš ti iskustva i sa traktorima ovdje u Bosni. Pa imam, da. Ja sam više ovdje dok nisam otišao za Njemačku, ja sam više otišao, radio onako, pomagao i to je to. Da se ore, da se brna, da se i to sve. Tanjira. Sve. A tamo, znači, jel tamo sve mašine rade, jel? Pa ne, normalno sve zakačuješ šta treba, plugova, ono i ideš, radiš i to je to. Pa se razmišljaš tamo, jel ti nedostaje to, na primjer, ti sad tamo samo ganjaš tu školu? Pa nedostaje malo nekad kad dođeš iz škole, onda se vrati se sjećanje i onda je to. Nije baš da je ono... Nije zgodno, nostalgija te udari. Ma nije to sad, tamo ne smiješ se čuti glasno, tamo moraš biti tiha, ovdje kad ustaneš, prodereš se, nikud ništa tvoje, sve tvoje, jel? Sve tvoje. I kad se prodereš onaj koji te čuje, drago me je čuti jer svoji ste, jel? Da, a u Njemačkoj tamo ništa. Ja sam jedva sad očekao da odem iz Njemačke kad sam dolazio. Njemačkoj je svak svoj, niko ničiji. Yes.
Maja, pa dobro. Tako da, Pa dobro, svaka zemlja ima svoje nešto lijepo. da. Ma da, jes, ima sve dobro. Sve je u redu. Mhm. Tako. I škola, kako ide škola tamo? A škola dobro ide za sad. Sad ono malo njemački zezal opet, haj. A to s Isto početak, sve u redu. svaki je početak težak, jel da? Ništa, hoćete popravljati ovaj mlin onda ovdje? Pa najvjerovatnije da ćemo ga popraviti dok sam ja tu. Moramo to napraviti, to ne može biti Hoće li tako. biti malo bolje obezbeđenje i Pa sad nisam siguran, ali nadam se da se to više neće ponoviti. hoće li se postavljati kamere, će li nešto da poručimo? Ne znam, nisam još pitao ni ništa. To najgore što to uvijek tako bude navečer. Dođu ljudi, ponesu pive, piju i onda razvale. Pa To nije nikako dobro da piju i onda se naljute i onda što god uzmu razvale. To nam se dosta puta dešavalo tako. Jel da? I Tako svaki da, put morate popravljati, Pa opravljati. nije baš to, ovo je prvi put sad da neko provali, ali inače se ostavljalo ne flaš od pive, cigare, ovo, ono, da smo mi to morali sklanjati, to. Ljudi dođu, naprave štetu i vi morate čistiti, pospremati. Onda moraš za njima sve, moraš sve srediti. Nije fino, a šta će? Nije, da. Ali gledali smo mi tebe kad je bila emisija, kad najmlađi mlinar iz Sanskog mosta. U Boskoj krajini, jel da je to bilo? Pa vidjeli smo da je jako fin mlin i sve i to je šteta, kad se šteta napravi, velika je šteta. Nažalost, to treba fino održavati i vi dobar posao radite. Pa dobro, da. Dobar je to posao, ali Svaka sad evo čast. kako su ove vrućine na ljetu, to je sve vode, hamani nema vode, ne može Jel da je raditi. sušla? Ma da, nije to sad. Eto, taj video u mlinu kad je snimljen imao je 10.000 pregleda, 10 i nešto hiljada Maja. pregleda na tome i to mi je... Mislio sam rekao, haj bit će manje, ali Dao je vam to malo moral da nastavite u svom radu, u svom poslu. pa da je, sad samo da malo kiše da opet počne raditi, Mhm. tako da, Biće ako Bog da. bit će da. Biće. Tražit ćemo. Nadamo se da ovi lopovi će ovo vidjeti, da će se opametiti, da više ne donose pivske flaše. Valjda je policija već do sad ufatla i našla ih je valjda. Imate šta da kažete takvim lopovima? Poruku neku? Baš da nemam, ali eto opet bolje da to više ne rade. Da. Da ne piju, da se cigare ne puše, da se ne drogiraju, to nije dobro. To niko Haman ne bi uradio, ali opet... I barem nek ne ostavljaju ovdje. Da ne zagađuju prirodu. Baš tako. Sa cigarama, pivama i čime još. Smećem. Pa da. Ima kod nas tu u selu, svaku noć neko dođe i baci ovako smeće. I to se nakupi hrpa i onda zoveš policiju i... Pa to je, narod ne razmišlja, to je egoizam po mom mišljenju. Egoistični su ljudi, ne žele drugom dobro, nek samo sebi. Ma da. Loše je to. To je... Pa eto, nek bude poruka da malo se opametimo, malo mi razmišljamo o svojoj okoliši, o svojoj djeci, jer to će ostati našoj djeci, jel tako? Da. Jeste, a mlin bit će u punoj... A mlin će se valjda nastavit će rad, nije sad da... Ako Bog da. Ako Bog da. Biće to dobro, ako Bog da. Hoće. Ništa, onda završavamo emisiju. Ovo vam je bio Adin Kamber, najmlađi mlinar u Bosanskoj krajini.